mislim 6. gde je bilo, smo obavestili policijsku upravu da se radovi izvode uprkos privremenoj meri. Istog dana, čini mi se da istog dana bilo, i građevinska inspekcija dobila dopis da izađe na lice mesta i spreči izvođenje radova. Nisam dobio odgovor ni od građevinske inspekcije, niti od policijske uprave. Bila je ažurna kada je trebalo da se poruše objekti i nisu primetili da nisu u pitanju privremene montažne limene garaže, nego da su ozbiljni objekti od betona koji su imali građevinske dozvole. Oni to nisu uočili. Dobro, moram pitati zbog građana. Ko je doneo privremenu meru? Osnovni sud u Pirotu. U njoj se jasno napisano da se zabranjuje gradu u Pirotu da izvodi ovde radove, da je dužan da nam omogući da izvršimo parkiranje vozila, da stanari mogu da tu parkiraju vozila, da ne smiju da rade ni jednu aktivnost koja menja način korišćenja parcele ili oblik ili bilo šta drugo. Sada trenutno vidite da škola je ovde, deca se igraju u toku dana, igraju fudbal, ali oni mogu i da pređu ovde. Nema ograde. I tako stoji već mesec dana bez ograde. Imam fotografije i predali smo sudu dokaze da su u periodu od donošenja privremene mere nastavili se izvođenjem radova. U trenutku donošenja privremene mere ovde su bili zidovi. Imamo fotografije tih zidova sa datumima. Iza toga su porušili te zidove i izvršili nasipanje ovom delu. Pa to se prosto vidi. Osnovno imate stotinu stanara koji će potvrditi da su u tom periodu radili. Nisu samo fotografije, nego i to. A u krajnjoj liniji 26. inspekcija rada izašla na lice mesta i utvrdila da izvođač radova sa radnicima ovde radi. Prema tome imamo papire da je to tako. Ali očigledno da u opštini ne vide istim očima kao što vide svi ostali ljudi. E sad, moje sledeće pitanje. Nema ga ovo drveće veliko? Nema je ova fina šuma koja je bila ovde? Šumica? Mi smo se dogovorili da Nikola, jedan od stanara ovde, vodi računa o tome ako dođu da obavesti sve, da bi sprečili sečenje drveća. Tog dana dok smo mi bili u sudu, pozvali su Nikolu na informativni razgovor, ili već kako se to već zove, u policijsku stanicu. On je otišao kad se vratio drveće isečeno. Dobro, ovo, ja sam ovo nazvao da je kao čir. Vi ste čovek esteta, profesionalac, jel bi vi ovo nacrtali ovde? Pa to je već neko drugi uradio. Kada je već to urađeno, ja zaista ne bih sada taj deo da komentarišem, ali mogu da iskomentarišem nešto drugo. To nije drveće, ovo je šiblje koje je izraslo. Ovaj krajnji objekat koristi neko, ja ne znam tačno ime tog čoveka, koristi neko ko je blizak opštini, on je izgrađen bez građevinske dozvole, neko ga koristi i zato je ostao neporušen. Ovo? Ovaj tu krajnji levo. A ovo krajnje? Da. To je objekat, koliko sam ja vidio u papirima, nema građevinsku dozvolu, nije ucrtan u katastru, verovatno opštinski ili je možda od gradske biblioteke. Ja ne znam čije, ne bavim se time čije je vlasništvo, ali znam za moje vlasništvo. Ja sam imao vlasništvo na objektu, objekat je porušen. Veoma je zanimljiv i odgovor pravobranilaštva grada Pirota koje je napisano da mi nemamo prava na zemljištu, jer imali smo prava na zemljištu kada su bili objekti. Onog trenutka kada su porušeni objekti, nema objekta, nemamo ni pravo na zemljištu. Dobro. I šta sad dalje? Jel vi možete da namirite svoje prava dalje nečim? U sudskom postupku koji je pokrenut, mi ćemo tražiti od gradske uprave da nam na istom mestu sagradi iste objekte i da nam plati štetu koju smo zbog toga imali. Ali mi tražimo za objekte koji su bili izgrađeni sa građevinskim dozvolama, uknjiženi, mi smo bili vlasnici. Kad kažem mi, mislim na stanare koji ovde imaju stanove, mi ćemo tražiti da nam se vrate objekti.